I kao što smo najavili do kraja jutarnjeg programa, pažnju posvećujemo najavljenoj temi, odnosno tačnije Wim Hof metodi. O sistemu od tri celine, o metodama, ali i utiscima sa nedavno završenog seminara ovog jutra razgovaramo sa Mionom Bađević-Anđelković, učesnicom i jednom od organizatora seminara. Miona, dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našla. Ajde da krenemo prvo od toga šta je Wim Hofa metoda, da postoje te tri celine, šta one podrazumevaju i možda i najvažnije zašto ste se odlučili da budete deo tog seminara i da izlažete svoje telo hladnoći. To je ekstremna hladnoći. Yes. Ja bih vam na sva ta pitanja odgovorila kroz samu moju vizuru i kroz to šta je mene te 2019. godine natralo da se prijavim na taj seminar i kao, ideš pod led, još ćeš da platiš da ideš pod led. Pa kao, da, imala sam neke ideje šta će mi to doneti. Znala sam otprilike onoliko koliko je bilo dostupno tada na internetu da pročitam o tehnikama disanja. Ali uvijek su te tehnike disanja nešto što mi uzimamo zdravo za gotovo, nešto što mi mislimo pa kao da. Svi znamo da dišemo. Svi znamo da dišemo, znam da dišem, pa šta će sad neko da me uči da ja dišem? Samo sportisti određenih sportova, tipa borilačkih veština, imaju te u sklopu treninga i te vežbe disanja. Ili negde širu svest o tome koliko je disanje zapravo važno. Ili neku širu svest o tome, tako je, koliko je disanje važno, a u stvari je važno svakom čoveku, svakog dana, bez obzira na to da li se bavi sportom, a sportistima pogotovo. Dakle, ja sam te neke 2017-18. Bila jedini ženski test vozač za motorne daske. To je sport kojim se ja bavim od 2016. kada sam prošla tu akademiju u Češkoj. I kao test vozač dobijala sam uvek da radim ono što niko drugi nije hteo da radi, a to je da vozim predsezonu i da vozim postsezonu. To znači da sam ja morala da ulazim u more u martu mesecu, u aprilu, da vozim daske, jer se priprema video i fotomaterijal za sezonu. Temperatura vode je, zavisi kako gde. Vozila sam i Španiju, vozila sam Italiju, Francusku. Mediteran, da. Vozila sam i Sloveniju, Bledsko jezero, Bohinjsko jezero, veoma hladna jezera. A vi po prirodi možda zimogrožljivi? Ja bih rekla za sebe da sam zimogrožljiva. Da, na ovu kilažu žene inače imaju problem periferne cirkulacije. Mi mesečnim ciklusom gubimo jedan deo prosto krvi i naravno da smo malo krvne, hladno nam je prsti na rukama i nogama. Led ledeni, prvi pokazatelji da je ta periferna cirkulacija slaba. Znači, ja bih za sebe rekla da sam normalno zimogrožljiva osoba, ali opet znala sam da postoji nešto što je termoregulacija i da je to stvar treninga. Znala sam to zbog školice sporta koju sam radila, zbog školice plivanja, zbog moje dece koje su išla na školicu plivanja. Znala sam da ta deca u te bazene prvi put viču da im je ladno, drugi put viču, treći put je već sve to kao... Jednostavno su se aklimatizovali, adaptirali su se na tu temperaturu, vode ne razboljevaju se, ne sline. E sad, ja... Po tim mojim vožnjama u martu, aprilu, tad je more užasno hladno. Hladnije nego u novembru. A opet kad se završi sezona, pa kad sva ona neka poboljšanja na tim modelima motornih dasaka hoće opet da snime, opet je to novembar 15. 16. 17. I uvek je ista priča. Ja dođem u neoprenskom modelu sa kacigama, prslucima, zaštitnoj opremi i oni kažu, jao, jel možeš bez neoprena, koristit ćemo ovo u julu i u avgustu, pa kao glupo da budeš u neoprenskom modelu, vidjet će se da je snimano zimi. I sad je kao, da, mogu. I znam da sam imala užasnu traumu i grč tela, kako se ja stajem na tu dasku. Prvo moram se skvasim. Daska ide 30-40 km na sat. Znači, vetar šiba koliko je hladan. I koliko je meni mokra kosa, mokre uši. Imala sam 3-4 vezane upale uva i tako dalje. Dobijem ja na Instagramu reklamu Wim Hof seminara, aha, potapanje u ledu, to je to. Znači, ako ja budem bila osposobljena da se potopim u led i da mi ne bude ništa i neko me nauči kako ja da dišem, ja ću onda u more koje je na 11-12 stepeni ili 14-15 stepeni, nema veze, mi se leti kupamo na 27-8-9 stepeni i dalje onako... Nabojažljivo ulazimo, da, pozdravimo. Da spustimo noge, jer je dole padne. Prvo brčnemo nogice, pa kao... Malo je hladno. A u stvari je rano ujutro, nisam se naspavao, pa mi je subjektivni osjećaj još hladniji. Evo, ako možemo reći, da zamolim da ponovo puste pokrivalice i baš nam recite šta je vama, kakva je vama bio prvo pomisao kada ste ušli u led tada 2019. Tada 2019. Ja se sećam, ja sam došla na taj seminar, onako imala sam neka umerena očekivanja, samo dajde da ja izdržim u tom ledu koliko treba, 2-3 minuta, to su rekli da je dovoljno.
Izdržala sam 6. Bravo. Ali je to jedini seminar, pošto se ja često išla na razne takve stvari, ja volim, radoznala sam po prirodi i sve što bi me na bilo koji način unapredilo, ja volim da odem i da naučim nešto novo. To je bio jedini seminar gde sam ja dobila više od onog što sam, pošto sam došla. Mm-hmm. Ja sam, šta recim, to znači, da? Potpuno sam previdala, mislim, nisam previdala, te tehnike disanja su mene potpuno oduvale. Ja sam mislila da je cijela priča led. I danas kada ja propovedam i propagiram ovo i pričam svojim prijateljima koje hoću da dovedem na taj seminar, ja im kažem, e, ali ne moraš da ulaziš u led. Led je samo pokazna vežba da si ukapira ovaj prvi deo. Mm-hmm. A prvi deo je taj, te tehnike disanja, taj sistem disanja ili kako oni to zovu breathwork. Na seminaru se prvo radi segmentno to disanje. Znači, prvo rade, ajde da vas naučimo pravilno da udahnete. I to je veoma slikovito. To je komplikovano. Sad, da. Evo, kad kažete ajde, lajcima, naučite ajde da te naučim pravilno da udahnete. Ali će lajka ovaj sad koji gleda kod kuće reći, evo, čekaj, pa što sad, ali ja ne znam da dišem. Fenomenalno mi je što sad si ti muško, a ona je žensko. I evo jedno prosto pitanje. Ajde. Kada bi se sad slikali za Instagram ili neku vašu omiljenu društvenu mrežu, dobro, koji bi položaj tela ti zauzeo momentalno? Evo. Dobro, da, ispraviš. Ovako, evo, se i nekako, evo, i nekako da se upumpaš vazduh, evo, da, malo, i uvuko si stomak. Da, i uvuko si stomak i onako malo sam pektoralnu regiju ispravio. Jeste, i hteo si malo da se pokažeš kao krupniji. Evo, nasmiješ se. Okej, šerecki se nasmiješ. A sad mi žene smo još gore. Mi em što vučemo stomak, em se isprsimo ovako neprirodno, em diži bradu da ti se ne vidi podvalja. Pa ne diši. Mi žene smo navikle da dišemo sa potpuno uvučenim stomakom. A to je najnepravilnije moguće, jer vazduh kada ulazi u stomak, u pluća, to je to dijafragmalno disanje, prvo mora stomak da se odiže, pa onda da se pluća šire. A mi svi dišemo tako što kao samo površno punimo samo pluća, gornjim delom, samo gornjim delom. Ne daj Bože da sad ja kao napunim stomak, pa odmah ću da izgledam kao da sam u trećem mjesecu trudnoće, pa niko me neće voleti, neće imati lajkove na Instagramu. Sad, ono što je važno i što je negdje i krucijalno pitanje kada je nečiji hobi ili profesionalni sport u pitanju. Spomenuli ste na samom početku razgovora čime se bavite. Još ste vi i profesionalac, takmičite se u praktičnom streljaštvu. I tu ste vice šampion naše države. Koliko ove godine, je, ove godine. Koliko je taj sistem disanja vam omogućio, s obzirom na to da i laik zna da je u streljaštvu vrlo važna koncentracija, a samim tim u tom praktičnom i tekako, s obzirom na to da ste... Da se trči sa jedne pozicije na drugu, da se rešavaju metne situacije. Da li to vama značilo situacije? U tom vašem profesionalnom sportu? Užasno mnogo. Za IPSC sport mi je značilo mnogo zato što jedno je kada se puca preciza, ona se puca iz statike. Dakle, ja samo podignem na nišan i mi pucam. A u IPSC-u mora da se trči iz tačke u tačku. Trčanjem vi podižete puls. Kada vam je podignut puls, znači da vam telo treperi, da svi briditi, da ne možete tako da umirite ruku. Ali ja kroz ove tehnike disanja mogu i da oborim sebi puls i mogu samo da tačno znam kada podižem i kada nišanim, udišem, onda ne zaustavljam disanje. Poenta je da ne zaustavljamo disanje, ali imam dugačak izdah koji meni, prosto mi smiri telo. Dakle, može da se implementira u skoro svakom sportu. Ali tako, u svakom segmentu života. U svakom segmentu života, ispravno, bravo. Neko te iznervira. Da, i onda. Neko te iznervira u saobraćaju, neko te iznervira bilo gde. Prosto može i treba. Znači, kod vas nema nervozi sada kada ste dolazili iz Beograda, iako je bilo možda guža, kiša. Vi ste došli nasmejani, tako da samo bilo disanje i nema nervoza. Ne samo to. Ja sam popila kafu u Novom Sadu sa mojim jako velikim prijateljom i trenerom Mišom Bačulovim. Meni je ovaj dan počeo fenomenalno. Evo, pozdrav za kraj jutarnjeg programa. Pozdrav i za Mišu i hvala vama na izdvojenom vremenu što ste došli u Novi Sad i što ste na neki način preneli vaše iskustvo. Ja sam bila presretna kad ste me zvali. Bilo nam je zadovoljstvo. I uvek ste vrlo zanimljivo. Radi, drag gost ovdje kod nas. Imamo mnogo teme da razgovaramo, između ostalih i Wim Hof metoda, ali tu ste i kada su novi rezultati u praktičnom streljaštvu, mi smo tu da to ispratimo Hvala i da puno. Sve to promovimo. Hvala. Hvala puno. Hvala. Hvala što ste bili gošću.